Chip and Dale Rescue Ranger je igra koja je pravljena po istoimenom crtanom filmu sa kraja 80-ih i početka 90-ih. Ja jesam gledao taj crtani, ali jako davno i ne sjećam se baš previše detalja. Ali uglavnom, koliko se sećam, priča se dešavala oko družine koja ide da pomaže onima u nevolji i usput rešava razne misterije. Jedan od njihovih glavnih neprijatelja je debela mačka koja je zlo uobržano govedo. Ja se zapravo ne zajebam, tako se zaista zove. Svaka epizoda je posebna avantura za njih, ali nisam ja tu došao da pričam o crtaćima, već o igrama. Uglavnom, postoje dva dela ove igre i moram priznati, ove igre su jedne od mojih omiljenih igara na ovoj konzoli. Igre imaju dosta sličnosti, ali hajde da krenemo redom. Prvo što ćete primetiti je to da nemate nikakvo oružje, a skakanje na neprijatelje ništa ne pomaže. Ako nikad niste videli ovu igru, pitate se kako da se odbranite od svih sranja oko vas. I kunem se, ovo je možda najgenijalnija stvar u celoj igri. Pokupite kutiju ili šta god da nađete i bacite pravo na neprijatelje. Stvar je u tome što kutije imate bukvalno na sve strane, ali ako se zajebete možete ostati veoma ranjivi. E sad, neko bi se zapitao, zašto bi se zajebali kad toliko kutije imate na sve strane? Nosiš jednu kutiju dok ti ne zatreba, kada je iskoristiš, pokupiš sledeću i tako dalje, zar ne? Pa, problem je u tome što ispod kutije možete naći ove cvetiće, žirove ili zvezde. Od toga vam žirovi vraćaju energiju, a cvetići i zvezde vam mogu doneti život na ovaj ili onaj način. A kutija ima toliko da je nemoguće zapamtiti šta se nalazi ispod svake od njih, tako da ćete većinu vremena raditi ovo. Ova igra ima dosta staza i sve su raznovrsne. Od ulice, šuma, peščanih polja, preko raznih enterijera kuća, prodavnica igračaka, kazina, pa sve do laboratorija i fabričkih pogona. Svaka staza je u potpunosti drugačija od prethodne. I ako se neki neprijatelji ponavljaju kroz više staza, uglavnom svaka staza ima svoj set posebnih neprijatelja, što je po meni super stvar. Ovo možda ni ne moram da govorim, ali ova igra ima izuzetno dobru grafiku. Svakako je jedna od boljih na ovoj konzoli. Zanimljiva stvar u ovoj igri je to što nije u potpunosti linearna. Pa, u suštini jeste, ali ne morate da igrate baš sve staze. Nakon što završite prvu stazu, imate ovu mapu i možete da birate kojim putem ćete ići. Ali šta god da izaberete, ne možete nikako izbeći stazu D, F i G. Generalno, igra sama po sebi nije toliko teška, ali balans igre je pomalo čudan. Fazon je u tome da staze nisu teže kako napredujete kroz igru, već pomalo nasumično to ide, što ne znači da poslednjih par staza nisu teže. Ali, na primer, staza C je teža od staze D i E. Staza F je najteža staza od svih ovde, iako nije poslednja u ovom delu, a staza A je najveća kurcoli u celoj igri. Mnogo je lakše od prve staze, što po meni nema nikakvog smisla. A šefovi staza su posebna priča, tek što oni nemaju nikakvog smisla. Neke staze koje su teže, kao što su C i F, nemaju šefove, što donekle ima smisla. Ali staza G ima toliko smešno lakog šefa, da je to strašno. Za nijansu je teži od šefa prve staze. Nijedan od tih šefova se ne pomera, oba te gađaju na užasno predvidljiv način, s tim što ova mačka brže baca novčiće i imate bodlje na zemlji. Wow! Sa druge strane, šef B staze je toliko zajeban da bi neiskusni igrači tu popasli kurac film. Ovaj svemirski brod je sam po sebi mala meta, leti dosta brzo, kad ga gađate morate uzeti u obzir njegovu visinu kretanja i usput morate da izbegavate ove male zelene šupke. Ali i ovaj šef je mala maca naspram ovog lika. Alo bre, jesi ti zdrav? Oladi malo rođače, stani jebo ti sebe, stani! O pičku materinu, wow! O da, nisam spomenuo, kod šefova možete samog sebe da ošamutite. Ovaj lik je nenormalan i dolazi posle prilično lake staze, što je veliki šok. Celu stazu pređeš ko iz pičke i onda ti ovaj šef polupa pičku. A ovo se sve dešava na E stazi koju ni ne morate da igrate. Pa, rekao bi da izbegavate ovu stazu, ali isto tako, ovo je jedina staza gde možete da se vozite sa čamcem i jedino tu možete pokupiti čekić, tako da, sami odlučite. I nakon što završite G stazu, sedete u raketu i idete u svemir.
Uglavnom, zadnje 3 staze su nešto teže od ostalih, ali formula je ista. Jedna od najtežih staza jeste zadnja staza, samo zato što imate ovu ogromnu sekciju i skoro uvijek ćete poginuti na ovom delu. Dok s druge strane, šef igre je kurac na biciklu. Ovo je isti kurac kao šef na prvoj i G stazi. Lik se ne pomera, gađate pepelom i to je to. Koji kurac? Ubiješ mačku i završio si igru. Da, to je divno. U većini slučajeva igra je fair i dosta zabavna. Posle svake staze imate bonus stazu gdje možete dobiti život, a usput ih možete naći sakrivene ili ako pokupite dovoljan broj cvetića ili zvezdica. Tako da imat ćete dovoljan broj života da pređete celu igru. Igra je fair u većini slučajeva. Osim kad nije. Da počnemo s ovim. Ova 2 cveta je gotovo nemoguće pokupiti. Ili morate da uradite rizičan skok, ili da pomerate kameru dovoljno visoko da se ova siva kocka pojavi, koja izgleda kao greška, ali zapravo možete da stanete na nju. S druge strane, ovdje izgleda kao da možete da šetate, zar ne? O, sunce ti jebem! Vidi kako jebemo keve nas dvojice, gdje si u pičku strininu! Jedna od stvari koje mrzim su ovi pelikani koji pljuju nazad kutije koje im baciš. Gore od toga su ovi ventilatori koji duvaju na vas, ali najgore od svega je ventilator na kome je pelikan. Pazite sad ovu kurcoliju. Ja razumem da gubite energiju kad padnete sa velike visine, ali čim se kamera podigne gore, nema vraćanja nazad. I pored svih ovih gluposti, ja mislim da je ovo izuzetno dobra igra i sa razlogom sam je voleo. A i dalje je volim. Možda nije najbolja igra na ovoj konzoli, ali je svakako jedna od boljih i sigurno bi se našla u top 10 mojih omiljenih igara. Naravno, nakon ovako dobre igre, morali su da naprave i drugi deo. Hajmo sad i to da vidimo. Nakon 3 godine su izbacili drugi deo i uglavnom na prvi pogled igra izgleda isto kao prva igra, isto se ponaša, iste mehanika, iste su fore, sa malo poboljšanom grafikom, ali ipak postoje neke razlike. Naprimer, kutije mogu da se napune i jače da udaraju, bonus staze su drugačije i sad neke neprijatelje možete da ošamutite, pokupite ih i bacite na druge neprijatelje. Također, igra je sad u potpunosti linearna i umjesto biranja staza sad imamo neku priču, što možda ne bi bilo loše da umem da je pročitam. O da, malo koja igra je imala priču, a one koje su imale su bile pisane hieroglifima. Još gore kad moram da biram odgovor. U ovom momentu moram da deaktiviram bombu. Šta izabrati? 2 čačkalice i loše balansiran tanjir na štapu ili 2 satelitske antene i dalekovod. Isto kao i u prošloj igri, svaka staza izgleda drugačije od prethodne, sa svojim setom neprijatelja. Počevši od kuhinje i kanalizacije, preko brodskih paluba, hladnjača, ukletih kuća, pa sve do mašinskih pogona. Generalno, dizajn staze je lepši, nekako bolje urađen. Ali jednu stvar koju bi izdvojio ovdje je ta da su šefovi staza mnogo bolje i smislenije urađeni. Svaka staza ima posebnog šefa staze sa svojom posebnom mehanikom i zapravo mnogo su zabavniji. S obzirom da je igra sad linearna, osjeti se napredovanje, to jest svaka staza je za nijansu teža od prethodne. Ali ovo ne znači da je drugi deo bolji, jer i ova igra ima svojih sranja. Da počnemo s ovim. Došao sam do kraja i ne mogu dalje da idem. A jel mogu ovde? Ne. Zašto nisam mogao gore da prođem? Ali ovo nije jedino mesto gde se to dešava. Sa druge strane, ovde očigledno imam prolaz. I šta je sad ovo koji kurac? Ne mogu da uđem. Aha, treba da se popnem gore, gde imam identičan prolaz. I tu treba ući. Hvala vam na prevari šupčine. Neki neprijatelji su toliko ukamuflirani da ih jedva vidite, kao na primjer ovog ježa. Također, TV ekran je i dalje najveći neprijatelj kad idete gore. Šta? Tu ti, jebem ti majku pičku da ti...
Ali ubedljivo najgora stvar u ovoj igri su ova kola. Kad se uhvatite za ručku, napred i nazad kontrolišu brzinu. Ali problem je u tome što ako vas bilo šta gurne sa kola, u 90% slučajeva letite dole. Ali ako ne padnete, sami ćete sleteti jer još uvijek pokušavate da kontrolišete kola. Ako kojim čudom uspete da ostanete u kolima, čuvajte se jer ne možete kontrolišete kola dok treperite. Ali ako to nije bilo dosta, kola sama padnu dole na šine ispod, pojebu vas skroz i vrlo verovatno padate s kola. Možda ovo ne deluje toliko teško, ali jako mi ide na kurac to što za jako kratko vremena izgubite jako puno života na ogromnu glupost. Ali kao šlag na tortu dolazi zadnja staza igre. Iako je očekivano da zadnja staza bude najteža, ima par momenata gde su malo preterali. Ovaj deo je tako napravljen da nema šanse da ga prođete bez da dobijete udarac. A ovde, ovi topovi igraju ping-pong sa vama. A zadnji šef igre nije težak zato što je zajeban, nego zato što je dosadan. Kad dođete do njega, imate ovo grandiozno predstavljanje. Ovo jeste cool prvi put kad vidite, ali ne i 25. put. To se dešava bukvalno svaki put kad poginete, a ginut ćete dosta. S druge strane, sve je tako sporo. On tako uzleti, iskenja bombu koju pokupite, zatim bacite na njega, izbegnete njegove napade, čekate da se smiluje da ponovo poleti i tako 10 puta i pobedili ste. Mada, uprkos svemu tome, i dalje mislim da je igra odlična. Po mom mišljenju, grafika je sjajna. Čak me u nekim momentima podsjeća na Batmana, pogotovo na zadnjim stazama kada se nalazite u industrijskom delu, gde imate gomilu zupčanika u pozadini. Ova igra ima čudan fenomen da su staze sve lepše i lepše kako napredujete kroz igru. Samo uporedite prvu stazu sa, recimo, Ukratom kućom, ili ovom stazom, ili ovom stazom, ili ovom... Dobro, ova je gadna, ali kontate šta hoće da kažem. Iako ova igra ima nekih poboljšanja, mnogi je kritikuju kao bledu kopiju prve igre, što s jedne strane ne mogu da demantujem u potpunosti. Zaista u poređenju drugi deo je nešto sporiji od prvog i u osnovi je ista igra sa dodatnim stazama, što nije loše, ali nije ni dobro. Ono u čemu je drugi deo superiorniji je kvalitet grafike i šefovi staza protiv kojih strateški morate da se borite, a prva igra ima veću raznolikost staza i pre svega je original koji ne može da se nadmaši. Ali drugi deo nije tu da nadmaši prvi, već da ga upotpuni. Tako da vam preporučujem da odigrate i prvi i drugi deo igre, ako već niste. I ako jeste, odigrajte je ponovo, pošto ove igre su evergreen igre koje će uvek biti zabavne. To bi bilo sve od mene. Sada idite i igrajte ove igre, a sledeći put sa kocki prelazimo na pikselizovane krugove. Hvala vam što ste pogledali ovaj video. Ako vam se svideo, ne zaboravite da mu date palac i podelite ga sa vašim prijateljima. Za još video snimaka prijavite se na moj kanal i pratite me na društvenim mrežama. Pogledajte i ostale moje videoklipove kako bi možda jednog dana imao dovoljno para da kupim feder za hemijsku olovu.